Vadi ruke iz usta. Ajde, pričamo nešto. Ajde. Ajde, kaži nešto. Ajde, kaži sad nešto. Ajde. Ajde, pričaj. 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 Gde Damir? Zove Damire. Zove Damire. Dođi. Čuješ što ti kaže, čuješ što ti kaže. Zove Damira. Zove Damira da dođe, ajde kaži da. Zove Dako. Dako, dođi. Ajde kaži Dako, dođi. Ajde. Dođi Damire. Ajde pričaj nešto, pričaj, gada jedan mali. Ajde. Vidi opet ne smijemo. Kako nećemo stalno? Idemo opuštom ovako. Ajde, kako ona mama tebi, ajde kako da se smijemo, ajde kako da se smijemo, ajde da se smijemo, hvala. Ajde da se smijemo, ajde. Ajde smej se Markica, ajde smej se malo, ajde smej se malo. Neće sad on, kad neće, neće. I gledaj tamo u tatu pa pričaj nešto. Mak. Vidi vamo, vidi. Mak, hej. Čuješ? Ajde smej se malo. Ajde. Ajde malo. Teško te šiša, neće se i snimat. Neće on.